Dobar dan, drage moje domaćice i domaćini, dobrodošli na Bokin kanal i u Bokinu kuhinju. Još uvijek je situacija kakva jeste svugde u zemlji, još uvijek je nestašica kvasa. Ja sam do sada pravila tri načina u stvari na koji možemo napraviti kvasac, ali evo danas ću vam pokazati jedan od mojih omiljenih. A to je kako napraviti domaći kvasac od piva. Meni je, kažem, omiljen zato što ukoliko napravite ujutru, već uveče možete zamesiti nešto. Ili najbolje da uveče napravite i već sutradan možete upotrebiti. Znači, nije potrebno 3 do 4 dana držanja kao što sam, recimo, ja radila sa pripremom domaćeg kvasa od krompira. Ono što će nam biti potrebno je 100 ml bilo kog piva. Jedna ravna kašika brašna i jedna mala kafena kašičica šećera. Svi ovi sastojci se sjedine. Stave se naravno opet u jednu čistu teglu, stavite poklopac ili gaz od gore, držati na toplom do sutrada. Ili ujutro napravite, uveče vidjet ćete već kako je počelo ono vrenje gljivice da se prave, kvasac je gotov. Ja sam inače, ovo je već drugi put da pravim s obzirom da od krompira čekam 4 dana i mogu vam reći da je pogača ispala fenomenalno. Svi znamo da i kiflice postoje na mom kanalu recept sa pivom, one prhke kiflice zaista budu fantastične. Sada ću vam pokazati kako izgleda, ovo je drugi dan, kako izgleda kvasac koji sam već snimila, znači prekjuče i stavila na kanal, a to je kvasac od krompira. Evo kako on izgleda, znači meni dalje stoji na toplom, bez mešanja, tečnost se spustila dole. Kao što vidite, krompir je malo promijenio boju, ja ću vam sad otvoriti da vidite kako on već izgleda iznutra. Evo, počeo je da stvara već one, kako da ih već kažemo, balončiće. I dosta već, i čuje se kako šušti, što znači da već počinje onako da stvara gljivice od gore. Sutradan već, treći dan, kao što rekao, u zavisnosti od toplote prostorije, ovaj kvasac sa krompirom se može koristiti. Ukoliko vam nešto nije baš preterano toplo, ostavite četvrti dan. Samo izbacite ovu tečnost, koristite ovaj deo ovde. Znači, nagovestit ću opet za ovaj krompirov kvasac, tako da ga nazovem. Jedna ona mala šoljica vam je potrebna za kilogram brašna. E sada da vam objasnim ovaj recept što se tiče kvasca od piva. Ovo je po meni zaista najbolje, svi znamo da bar ako nemamo alkohola, maske i kvasca po prodavnicama, bar piva ima. I koje god peciva da napravite, da dodate samo malo sode bikarbone i piva, dobit ćete fantastično pecivo, čak i da ne napravite ovako kvasac. Znači, dodajem 100 ml piva u čistu staklenu teglu, dodajem šećer i dodat ću brašno. Ovo možete sada izmutiti običnom kašikom, a možete i ovom, ja sad ne znam i da li mogu da, može da stane unutra, dobro sjediniti, evo kako to već peni, i to možete i vidjeti. Dobro izmešamo i ostavimo. Evo, zaista ništa lakše. Ja ću ovog puta, imam ovu plastični stvari poklopac i možete još dodatno ovako izmutiti da se brašno to sjedini, da ne bi imao grudvice. Ovo inače kada vidite gore da se opet stvara pena, naravno kada počinju već da se pravi kao balončići, možete sipati kompletno smesu na kilogram brašna, napraviti hleb, možete pogaču, možete kiflice, možete bilo kakve vrste peciva. Ukoliko koristite manju količinu brašna, stavite polovinu, polovinu su tada uglavnom, nemojte samo dugo čuvati s obzirom da se ovdje radi o pivu i veoma brzo ovo krene da radi. Znači, bolje napraviti polovinove smese ukoliko ćete pola kilograma brašna. Ali svakako ovih dana ja ću vam pokazati kako ću praviti peciva, što od ovog kvasca, što od kvasca od krompira. Postoji nekoliko vrsta, u stvari kvasac možete praviti i kako god, šta god da stavite. Da li je u pitanju bilo koja vrsta voća, da li evo kao što sam ja iskoristila krompir, pivo. Samo dodate kašiku brašna i malo šećera i to je potrebno izjednačiti i ostaviti negdje na toplom. Gljivice će se u svakom slučaju početi razvijati i dobit ćete kvasac. Znači, eto, malo stvar mašte
i malo poznanstva oko svega ovog, i nije teško dobiti kvasac da zamislite nešto u ovakvim situacijama u kojoj se trenutno, znači, nalazimo. Dva dobra nemamo, u svakom slučaju moramo biti uporni u nečemu, da pokušamo sami da napravimo i istreni u svemu ovome, u nadi da će sve ovo jako brzo proći i da ćemo moći konačno kupiti normalne namirnice koje nam fale. Eto, nadam se da ćete ovo probati, ovo je zaista nešto fantastično i veoma brzo, kao što rekoh, potrebno je samo da vam prenoći jedan dan ili da napravite ujutru, uveče već spreman za upotrebu. Sa ovakvim kvascem peciva fenomenalno ispada. Nadam se da će vam se recept dopasti, ostavite mi dole vaš komentar i vaše mišljenje, možda čak i vaš način na koji vi ovih dana pravite ovaj kvasac i kako se uopšte snalazite oko kvasa. Ukoliko ste prvi put na kanalu, prijavite se, prijava je potpuno besplatna i dobijet ćete uvek obaveštenje o novom videu. Obavezno ažurirajte aplikaciju YouTube da bi vam stizalo obaveštenje, jer ovih dana baš zaista kasno obaveštenje o videima, i kliknite zvonce u desnom uglu pored prati me i na sva obaveštenja da bi vam naravno obaveštenja stizala. Dragi moji, šta da vam kažem, sem da vam želim svima puno zdravlja, budite istreni u ovome, budite mi zdravi i koliko toliko nasmijen. Mi se vidimo već u nekom sljedećem videu sa nekim mnogo lepšim receptom, mogla bi da padnu neke vruće kiflice. Prijatno!